Dobar dan vam želim, još jedno nedeljno druženje u emisiji Dijaspora uživo. Primećujete da smo već u prednovogodišnjem raspoloženju i atmosferi, pošto naša emisija neće imati specijalnu novogodišnju emisiju, takav nam datum ne pada ove godine. Mi smo ovako već polako počeli da slavimo i proslavljamo predstojeće praznike i naš studio će biti u ovom ambijentu novogodišnjem sve do pravoslavnog Božića, tačnije emisije 4. januara. Već vam je poznato da je ovo jedinstveno mesto gde se svi lepo možemo upoznavati i družiti, svi mi iz dijaspore, i jedinstvena prilika da se prikažete na vašoj omiljenoj televiziji. Ne morate biti ni pevač, ni glumac, ni neka poznata ličnost. Budite to što jeste, budite vi i samo tako ćete biti prikazani u emisiji Dijaspora uživo. Javite nam sve što se dešava u vašoj okolini i gradovima, jer svako vaše javljanje može uroditi plodom, odnosno jednom lepom reportažom. Svaka vaša životna priča može ulepšati našu emisiju. Na ekranu vidite naše brojeve telefona i e-mail adresu. Javljajte nam šta ima novo i staro kod vas. Ako nam javite, naravno, doći ćemo i da se upoznamo. Tamo gde ne možemo mi stići, sigurno već imate neku vašu kamericu tu. Snimite, pošaljite taj video snimak i prikazat ćemo to u našoj emisiji Dijaspora uživo.